Время я за школу. Мой брат спава. Брате, пробуди се. А, шта се дешава? Морамо у школу. Школу? Идемо. Hajde, Jasone. Moramo da požurimo, škola počinje. O, ne. Hajde. Hajde, požuri. O, ne, šta se dešava? O, ne. Brate, šta se desilo? Slupao sam auto, Jasone. Idemo trotinetom, hajde. Uzmimo trotinet. Hajde! Wow! O ne! Jasone, moramo da idemo biciklom, hajde! Stižem, brate! Hajde! Okej! Požuri, Jasone! Hajde, požuri! Hajde, obuta! Jason je stavio na biciklu! Okej, Jason, hajde, idemo! Okej, narode, u učionicu! Sedite! Spremni smo za školu! Okej, počnimo sa matematikom. Okej, počnite da radite matematiku. Okej, radimo. Još malo pa gotovo. Samo da proverim. Jako dobro, Jasone! Da, hvala! A sada hajde da proverim šta si ti uradio. Pogrešno! Sve je pogrešno! Sve je pogrešno! Dobro si uradio. O, hvala, nastavnica nije u pravu. Sve je pogrešno! Blablabla. Prekinite i podignite naočare. Okej. Hej! Okej. Hej! Okej. I ti također, podigni naočare. Okej. Hej, hajde! Okej. Jasone! Okej. Baci pet. Odmor! Da! Okej, narode, vreme za igru je gotovo. O ne! Okej, vreme za lekciju broj 2. Crtanje. Da! Idemo! Jasone, uzmi samo olovku. Ajde, Jasone, dobro ti ide. Super ti ide. Crteš ti je super. Škola je gotova. Prodajem sladoled. Nema nikoga. Tako je hladno.
O, vidi kako je hladno. O, šta je to? Prodajem sladoled. Prodajem sladoled. Šta je to? Šta prodaješ? Sladoled i kolačiće. Sladoled i kolačiće? O, ali hladno mi je. Presladno je za sladoled. Jel prodaješ još nešto? Ne, ništa više. Okej, potražit ću nešto drugo. Ovo nije dobro. Imam ideju. Ha! Prodajem hot dogove. Prodajem hot dogove. Prodajem hot dogove. Prodajem hot dogove. Prodajem hot dogove, narode. I dalje mi je hladno. O, hot dogovi. Želim hot dog. Wow, prodaješ hot dogove. Da. Želim da jedan hot dog. Okej. Želim jedan od pice, od trešnje i perecu, molim vas. Okej, nema ba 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 ba. Preukusno. To će biti $3. $3? Okej. Okay. Jedan. Dva. Tri. $3. Hvala puno. Nema na čemu. Hajde da jedemo. Preukusno. Jako ukusno. Hvala. Još? Da, želim sve. Okej. $2, molim, hvala. Hajde, jedemo sve. Preukusno. Česi, ne mogu da dam još hot dogova. Ne, nemam više hot dogova. Nema više hot dogova. Ne, idemo u supermarket. Okej, idemo u supermarket. Ja ću te odvesti. Okej. Idemo. Idemo u market. Da, idemo. Idemo kolima. Okej, ulazi. Uđi, Jasone. Idemo po hot dogove. Okej, idemo, Jasone. Stigli smo. Da, stigli smo. Hajde da napunimo auto. Idemo. Hleb je ovamo. Da, to je hleb. Hajde da ga kupimo. Treba nam kobasice. Da. Okej, idemo. Evo ih kobasice. Da. Uzmi dve. Jesi li uzeo? Da. Okej, idemo. Ovamo, Jasone. Idemo. Ajde. Imamo sve što nam je potrebno za hot dogove. Idemo. Okej, dajte da napravimo nove hot dogove. Hot dogovi su spremni, hot dogovi su spremni.
hot dogovi se spremni, mogu li da kupim dva? Da. Koliko je to? $100. $100? O ne, pa to je preskupo. Pojaš ću ih sam. Ha!